je moj prijatelj, Milan Milovanović, pravnik, talentovni saksofonista, i čovjek koji je toliko mnogo uradio za digitalizaciju redke muzike, vrlo važno za prošlost Jugoslavije i Srbije. Naravno, skroman čovjek koji je puno znao, malo govorio. Digitalizovo je toliko starih nosača zvuka za Radio Beograd, televiziju i Narodnu biblioteku, ali nikom od njih nije trebao. Bio je nezaposleni genij u digitalizaciji i izgubio bitku sa koronom. Sećam se kako je Milan bio sposoban da nađe bilo šta ako postoji u zemlji Srbije, privatnim zbirkama, u muzejima, u muzeju pozorišne umetnosti, narodnom muzeju, privatnim zbirkama, privatnim podrumima, kolekcijama, buvljacima, Sve on to drža u malom prstu. Znao ko šta zna, ko šta ima, ko šta prodaje, kome šta treba. Čak smo uspeli da nađemo i note koje postoje u Matici Srpskoj ili u Narodnoj biblioteci koje su pisali tano zaboravljeni kompozitori. Tako smo ponovo otkrivali da je recimo Boško Nikolić koji je bio prvak narodne, narodnog pozorešta, narodne opere zapravo, pevao fenomenalan tango. Edo Ljubić, Mijat Mijatović, razne druge imene i neki potpuno nepoznati glasovi koji su dopirali do nas iz 30. godine između ratnog perioda. Bio izuzetno stiljiv čovjek, nije mnogo govorio o sebi, nije drugi opterećivo o svojim problemima, ali ono što je on uradio kao osoba za muzičku zaostavštenost Srbije je nemerljivo sa institucijama gde rade ljudi koji su plaćeni za to. Interesantno je njegovo bilo prijateljstvo sa pokojnim Mišom Blamom, s kojim je pokušavao da sačuva njegovu zbirku i ono što je njegov otac pisao, pošto je njegov otac bio talentovan kompozitor, ali nažalost, umeđu vremenu i Miša je otišao i Milan je bio u pregovorima sa njegovim sinom da ipak sprovedu taj projekat, ne znam dok je to stiglo, ali ostavlja gora koliko da ne može da se nađe da je Milan otišao, da nikad nije postojao. To je strašno, znajući koliko je taj čovek znao o našoj muzičkoj prošlosti, o stvaraloštvu generacija muzičara, mnogim talentovnim muzičarima koji su, eto, nažalost, zaboravljeni. A meni je pogotovo bilo drago što smo uspeli da napravimo tu malu crticu vezanu za tango, jer smo našli nekih 20 snimaka za koje smo maštali da možda ponovo u nekom obliku izađe i da, da ljudi koji vole tango igraju na tu divnu muziku. Eto, nije se desilo, nažalost. Snimam ovo upravo zbog prijatelja koji su Milano Vrat poznavali, koji su možda neku muziku s njim slušali ili na nekom projektu radili. Prosto ne mogu da, da, da dozvolim da to prođe bez ikakvog pomena. Sećam se kako smo e, moj kolega, Trago Pokrajac i Mila Milovanović pokušavali da napravimo jednu zbirku snimaka tango muzike između dva rata i nekoliko posleratnih snimaka. I čak smo smislili interesantno ime, to je bilo tamo 2013. 14. godine Early Balkan Tango. Mi smo troje ljudi koje koji su se svi bavili nekim svojim osnovnim poslom i nismo mnogo talentovani u komercijalizaciji onoga što radimo, ali ja i dalje mislim da i umetnost i u nauci često veliki doprinos daju oni kojima to nije primarno zanimanje koji žive od nečeg drugoga. To im je ljubav, to je nešto što čini da nastave dalje, nešto što rade iz ubeđenja, nešto u što su spremni da ulažu svoje vreme i sve resurse koji su na, raspolaganju. Nažalost, takvi ljudi često bivaju zaboravljeni. Sećam se kako smo pokušali da napravimo nešto u kinoteci, gde su, recimo, montirajući film koji je govorio o velikom ratu, pokušavali da izađu na kraj sa jednim vrlo nezgodnim zvučnim efektom koji je Milan mogao da koriguje. Međutim, posle obećanja niko se više nije javio. U muzeju nauke i tehnike Bili su ponudili da Milan e, pokuša da organizuje izležbu starnih, e, starih tehnika snimanja, međutim, nažalost, ni to se nije realizovalo. E, Poslednje sam čula da je Milan pokušavao da od svoje muzike preživi, međutim, u vremenima teškim kao što su današnja, to redko kome polazi za rukom. Nemam, kad, kad se sve ovo desilo, shvatila sam da nemam ni jednu jedinu fotografiju njegovu. Samo ono što je ostalo u sećanju i divni digitalizovani snimci koji su ostali iza njega. Večno ti slava, Milano.